Imamo previše ljudi u firmama koji ne rade ništa. Tako je. I koji su partijski poslušnici, koji su tu dovedeni da bi radili neke potpuno druge stvari. Da bi botovali, da bi, evo sad ovu emisiju kad budete pustili, neko išao i pljuvo vas, mene ili bilo koga, oni za to dobijaju plate u državnim preduzećima. Naše opet pare. Znači, zato je razvaljen sistem, ali kažem, taj sistem se razvaljuje sistematski. Vi kad dovedete neškolovanog čoveka koji je kupio diplomu, koji je korumpiran ovakav, on će onda da skupi još 10 ispod sebe gorih od sebe. Pa će tih 10 gorih od njega dovesti i od sebe, dovesti još gorih. I onda vi imate firmu najgorih mogućih ljudi, koji radi šta hoće i onda kad to pukne, kad to izađe u javnost, onda se to pegla, zataškava sa nekim parama ili medijski, ovako ili onako, napadaju se neki drugi ljudi, skreće se pažnja, spinuje se, prave se razne stvari.